Sedi. Corto? Sedi. Lezi. Lezi. Hajde. Sedi. Sedi. Daj šapu. Daj šapu lepo. Daj šapu lepo. Bravo. Gospodine. Čekaj. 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 Ajde, lezi. Bravo. To je to. A tamo da ga odvedeš na mesto? Dođi, Korto. Ajde. Dođi. Ajde. Dođi. Dođi kurac, samo. Dođi. Čekaj, sad ćemo doći, jel? Gdje ti je mesto, Korto? Mesto, mesto, mesto. Dođi mesto. Dođi, mesto. Lezi. Lezi. Bravo.